je, boaj. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Enthusiast. Sa nama imam, ljudi, ovo je 99. epizoda po redu, a mi igramo Shena, a ne Shakora, zato što je Shaco bio banvan. Šta da se radi, ljudi, moramo da uđemo u tu Diamond dvojku, tako da nema više dođovanja, ali igramo Infernal Shena. Gledajte kako brutalno izgleda skin. Ja sam spreman da izdobijam, nadam se da ste spremni vi. Epizode se snimi kao mašina, sam samo idu epizode, s obzirom da ja sam trenutno na moru, vi to znate, pratite me na Instagramu, @pentame, ali dobro, o tome ćemo u klipu. Evo ga, ljudi, prošli game, kako smo isabijali, bokidali jako, i rune i masteri za ovaj game. Ljudi, na ogromnom smo win streaku, tako da se ja nadam da ćemo nastaviti ovaj win streak, pa hajde da uđemo i ovu epizodu Jungle A to Z. Ljudi, startujemo red buff. Mislim da ćemo čisto da očistimo lagano red, očistit ćemo goleme i posle toga ću otići odmah na blue buff da bi probali da bacimo neki early gank na bot. Tako da što pre ubijemo bot lane ili dođemo na bot lane, možemo napraviti neki dobar play. Shen se pre igra u džungle, sad koliko je dobar ili nije dobar, iskreno nemam pojma. Ali doćemo saznati ovaj game. A mi smo uzeli, opa, ovi su individuali. WTF, nekada smo bili BFF. I pa mi bot, pa dobro. Gini mi je zatkriš, a ima še fiu. Da, ljudi, 99. epizoda. Sutra na epizodu svi iz Tota, ljubavarna epizoda Jungle A to Z, spremio sam mali giveaway. Tako da, u pitanju će biti jedan RP giveaway, dat ćemo nekih, pa mislim 20 evra RP, ćemo da damo. Ovo kako se zove nekome iz komentara, tako da ćete vidjeti da spamujete komentare jako. Što više komentara, to su veće šanse da osvojite 20 evra RP. Tako da, eto, iščekivali ste, ne znam zašto ja radim ovo, ne blue buff. Ja sam jebeni retard, ali nema veze. Iščekivali ste, bili ste strpljivi, niste previše spamovali. Šta je giveaway. Tako da, ljudi, svi hoću da gledate Shaco, a tamo je zanimljiva epizoda, ali sada Shaco ima neverovatan level 1. Vidjet ćete, znači vidjet ćete ono, amazed kakav je Shaco level 1. Mislim kako dobro čisti džunglu. A ja sam vidio da Jarvana da je bio poprilično low. Tako ću da prođem i da ga navrtam ovdje da gubim. Pa ću sam da... Kron ovdje i dalje, a mislim da jeste. Ovo će ovako se završi. Let's go! Ja bih gan kombor. Što smajtamo. Meni je ovo 5 sekundi, tako da... Taman, taman! Jer ja tu vidim double kill za nas, u džini je te ovo. Okej, sad tauntujem. To je jedan. Ne možemo njega da ubijemo. Ja sam mrtav, flash ključ je bac. No... Neću samo jedan i bac. Ili će nam je da dođem ubijem. Brate moj! Unlucky. Nemoj se. Okej, double taunt. Malo sam zakasnio. Au, brate. Au, ali sam izintovo. Trebao sam ranije da bacim taunt, brate. Oj, koji damage su joj uradili. Ja ne mogu da treba zaraš. Okej, ajmo. Let's go. Nice, sad rešim ajmona, možemo i njega. A možemo i Gino. Taunt preveliki cooldown ima, ljudi. Ja bi dajel ovo, iskreno. Nice. Lepo sam da flashova to, hook. Mislim da će pogodi iskreno. Okej, trebalo bi da gubimo kjeco. Sem ako ovaj lik ne izintuje život i ne ušete u njega. I sad što najgore ne mogu ni ja da gubim. Možda i mogu. Nice. Nice! Okej, lepo smo dodovali. Nice.
Pazite, ja sam i poprilično ubeđen da mi možemo ovaj game da dobijemo i kažem opet, ne želim da izgubimo toliko veliki win streak imamo, a vi znate šta da radite, svaka epizoda Jungle Raid Uzija mora da grmi sa 2 soma lajkova, tako da opalite taj lajk, idemo ljudi 2 soma, ja sam spreman, Victory Challenge mi dalje traje, znate već to sve, da se ne ponavljaš, što bi se rekao. Uuu, ja sam možda ovo sjebao, malo nisam teo to da uradim, ali da uvijem se. O, ajmo. Treba sam ranije da flashujem. Mada, ako oni ovde ubiju, mada da li će ubiti. Što ovaj Jarvan postao tako tanki odjednom? WTF. Nekada smo bili BFF. Rešavaj Lukse, rešava Caitlyn. Idemo bre, 3 za 1 trade na kraju. Sasvim solidno. Ja sam jako ponosan ljudi na svoj tim. Vi ste opalili like, moj tim je ismrfovo. Gde ćeš? Čekaj, sam stvarno Tomaša. I ja sam mrt. Sam stvarno omaže taj taun, brate. My bad. Prebrz je lik. Da je bilo, da je malo spori, brate. Uvada bi taj taun. O, koliko sam izin to. Oni su prejaki, njima je sad ovaj Teemo prejak. Mordim je prejak, jer ova Lux je. Dobro, ja sam sjebao, iskreno. Mnogo sam pravio grupi grešak ovaj game, kada malo bolje razmisla. Iskreno. Nećemo krivimo drugi, baš sam pravio neke grupi grešak. Ajde, prom. Evo ja stižem na vreme. Prom town. Tankujem lepo. Nemoj da ušetaš u to. Jaj, Caitlyn. Šta radiš? Ideš i od kule. A, brate. Svintučka. U, stižem, stižem. Ovo je trole. Da li trole zapravo? Okej, ja idem ka vamo. Okej, 700 gold. Za mene rešavam tu psona, bre. Koliko lep damage sam uradio zapravo? Okej, usrali smo ga, udara i njega. Ok, neće samo da ode. On mene ne može obije sad, ja prebijam njih na keca sad. Moj damage je baš dobar. Trebalo je dođemo da ja čuvam taunt. Ili da ovaj lik ušeta kao debil u melee range i da šta. Mislim da će, op, neće. Htio sam da će umreti u ovome, pa dobro. Oni idu na barana. Ne idu na bad call. Baš bad call. Okej, ja imam ult za 5 sekundi. Okej, flasho ću pomogam. Nije moguće da vrati nekoga, što gribi ne priđe da baci Q na ovog. Fin out AFK. Okej, out AFK. Nice! Koje usiravanje je palo. Nice, svi mrtvi od ovog mora.
Ha. Dinar je alet. Ja se nisam, ja nisam uzao itema. Dobro, ovo Lux treba da wave clearo na Cats. Ovo bi Lux trebalo da može da wave clearo na Cats. I Kater nisam. Ovo je zarašen, nije malo da gubimo što pre. Ne mislim da može nije. Okej, sad jeste. Bilo ko. Da, znao sam će ovo da se desi. Malo bilo za očekivanje. Očekivano. Iako imao flash, najbolj sam. Čekaj, ali mi smo izgubili i dalje! Ja sam uspio da sam flashom na ove da ga uskinem 50% HP-a. Nisu imali Jarvana. Znači, ovako. Mord je bio one fighta. Jarvan je bio mrtav. I Gina sam skinuo na 40%. Što znači da je Timo, nam i Gina su gubili celo moj tim. Au, brate, moguće smo izgubili pred 100. epizodu, a to je samo zato što je Šako bio banovan, ali nema veze ljudi, ako vam se svidjela ovaj epizod i Shen u džungli koji zapravo uopšte nije loš, ali malo smo imali unlucky sa igrača, što bi se rekao, nećemo nikome damo GG opravo jer su svi ruke nisu imali. Minus 14, tako da ja verujem ako dobijemo game večera sa Šakom, upadnemo u promociju za Diamond 2. Tako da, ljudi, opalite taj like, subscribe-ite se, postanete dio gamera, pišite u komentarima neke zanimljive stvari šta vi mislite o ovom gameu ili generalno serijalu. Tako da da, to je bilo to, hvala puno patronima što podržavaju series i Jungle Rate UZ, a mi ljudi se gledamo u sljedećoj epizodi koja je već večeras. Čeka vas giveaway. Peace! A demonstration of superior judgment.